Što vas identitetski najviše određuje? Činjenica da ste srbin, činjenica da ste glumac, činjenica da ste režiser, producent. Kad govori o identitetima, ljudi mogu imati sto najrazličitijih identiteta. Što vas najviše određuje? Što mislite? Beograđan. Da? Uh, bivši gradonačelik Beograda, Bogdan Bogdanović je rekao čak i tezu da ljudski mozak i emocij i mentalitet najviše koji mogu imati identifikaciju je grada. Uh -huh. Istinski pripadnost. Sve ostalo mu je nametnuto. Pripadnost naciji, veri i tako dalje. I ja u to verujem, mm -hmm. da je to nekako identitetski što me najviše može odrediti. A sve ostalo sad mogu ići, ne znam, mogu i Hercegovac, mm -hmm. poreklom, mm -hmm. Srbi naravno, ali na kraju i Jugoslovenije.